Znači, voziš Bembaru kao i svi HDZ-ovci. Kurče. Yo, what's up everybody? Alex Šverko ovdje i opet prsti. Alex Šverko ovdje i opet kasnim, tako da moram se požuriti. Peace out. Kasnim pun kurac. Hoće li on biti nadrkan? Što vi kažete? S nama dolazi danas Matej Petarda takozvani. Di je bure, sad on kasni. Stavi auto ovdje da idiš vidjeti moje mašine. Aj, taman trebam dodat ulje u auto. To. Mi ga palim već minutu. Znači još nam fali 9. Ajde, jebem ti. Daj ti malo, ne mogu. Znači ide 1, 2 Sad i onda pustiš ovo. Okej. Sad možeš. Sad pusti. Evo tako. Ništa, a? Ko je ovo kurac? A mora to sad svaki čas, ali... O! Jesi čuo? Ajde. Evo, nemoj gas jedan. Sad se najprije Treba čistiti. i zagrijati 1 minutu. Kako pali, ej! Evo vidiš. Kurčina. Ajde. Zašto je nešto stalo? Aha. Sad vidoće. Kako pali, a? Dobro, stoji. Upalili smo bagru. Šta, A ima rupu, je. rupa je. Vidi ovo dimi svugdje. Full dim ne ide. Znači, kurčina. Majko li. Ništa. Dajme se. Umorio sam se. Ono, guma ti je za 10. Vidi je pao skoro. Vidi je pao. Ajde, idemo staviti ulje. Si ga stavio. Jer ovo ima ulja. Dodat ćemo pola litre, pa što bude biće. Čekaj, grune. I zašto se ovo tu... Aha. Nije dobar uvod, čekaj. Znači ovo sve izbriši. Sve izbriši ovo, znači niš nije dobro, ovo ništa. Ništa. Sad ti opet fali vode, jebote, kako kompa? Malik te laže. Pa ja sam dodao... Znači voziš Bembaru kao i svi HDZ-ovci. Znači samo laže. Pa ja sam dodao vode i sad vode više nema. Koji je... Pa isto tako s onim mojim sad. Da li da otvorim i stavim još vode ili ne? Pa otvori, ali ako ti sada grune. A neće valjda grunut, nije toliko toplo. Ajde. Neće grunut, ajde. Dodat ću ja. Biće to bro. Ovo vam je kada vozite BMW. Prvo ostanete bez ulja, onda Čekaj, ostanete... zašto imaš ovu vodu? Šta kažeš? Da. Gas. Šta je ovo jebote? Skini buraz. Ne. Hvala vama! Kompa, doslovno prošao si preko kornjače. Čekaj, stani. Apeli smo. Nemoj srat! Rukla je guma.